Izbori su otvoreni u regularno u 7 sati izjutra. Ukupno imamo 1870 glasača na ovom biračkom mestu. Zašto je važno da se glasa? Kako ne, za državu našu dobru, našu lepu Srbiju. Veoma je bitno. Šta je veoma bitno? A izaći i izjasniti se. Šta vi očekujete od izbora? Mislim da će biti isto. Očekujem, nadam se da će biti drugačije, nadam se drugačijem, ali mislim da će biti sve isto. Izlaznost je vrlo važna, bar po meni, moje neko mišljenje, a što se tiče šta očekujem, pa nadam se malo bolje da će bar nešto da se promeni. Zadnjih godina nije bilo toliko loše, ali uvek može bolje. Ja volim da uvek dođem prvi, među prvima i da to završim.